Danas ću da opakujem, a ja je, ala ću da budem srećan. Kinder svet. Hej, zdravo, zdravo, malena deco. Šta li čarobna koka danas nosi? O, razne životinke na sve strane. Ne vidim u ovoj kesici šta smo to dobili. A? O, beli i brown meda. Kako su slatki. To su dva brata. Oni se nikada ne razdvajaju. Vidite, mogu da se grle i da se igraju. Jej! Danas ste dobili dva brata medvedića. Šta li će koka sutra doneti?